Dobar dan svima. Hajde da odigramo jednu rapid partiju na 10 minuta. Bele figure, igraću odmah e4. Igramo skandinavku. Sad razmišljam kako ovde najlakše izaći iz otvaranja. Možda skakaš c3 pa b3. Tako da, to je malo onako specifičnije, verovatno. I sad ovde, pošto nisam razvio skakača, mogu odmah lovat c2. Mislim da je tu moj protivnik malo igra po inerciji, ono što bi igrao da ja igram bilo šta. Tako da ovde meni već ovo ne deluje loše, to ću da uzmem. I sad mogu kad uzmem skakač b5. Skakač b5, može dama a5 do duše, to nije sjajno. Skakač b5, dama a5, može da rokira. Skakač b5, dama a5, to mi nije sjajno. Da li ja imam nešto prosto bolje ovde? Nisam siguran. Igram je ovde skakač g3 sa idejom možda da dođem i ovde. I sad smo i to izmenili. I sad možda mogu d4 i c4. To mi deluje da nije tako rđavo. Mada će postati vjerovatno ovaj ranjiv. Nešto, hajde igram dama f3 ovde, pa ću dovući ovog topa ovde i pokušati da ih uduplam po D liniji, tu i tu. Recimo da je to neki plan. U principu zadovoljan sam pozicijom kojom sam dobio iz ovog otvaranja, pošto obično imam problema sa skandinavkom belima, ne odgovara mi uopšte. Tako da kako mi inače izgledaju pozicije, ovo je još dobro. E sad, deluje mi da mogu da uduplam ovde. C5 nije opasnost, mogu jednostavno samo uzeti. Ovo uzimanje prosto nije dovoljno materijala. Tako da sad kad uduplam tu topove, onda mogu možda igrati i skakač C5, pa E5 doduše nisam gledao. Igraću tu, samo da je da mogu. Znači ako igram tu, ako prosto uzmem, ovo je branjen i damom i topom, tako da ovo je okej. Tako da ovo uzmem. Jedino što je malo opasno, što će sada igra ovako topa i onda napada skakača. To mi malo nije lepo. Ono što je sad tu neki problem, možda i C5. Jer onda ako se skakač pomeri uzima ovo. Znači recimo kad bih ja igrao G3 ide C5 ovde. To je malo neprijatno. Premda, ja čak ako igram G3, recimo G3, C5, top recimo na D3, ako uzme, dobit će mat dole, tako da mora i, mislim da mogu ovde igrati C5, ok, moram se vratiti, šta ću, ali da, ovo ne valja, mat je dole, mislim može se vratiti, ali da, bez veze previd, bukvalno. Ovo je baš
baš laka pobjeda protiv jakog igrača. Da, ovo je čudan potez, lovac g4. To se igra kad se odigra negdje skakač, recimo na f3 i slično. Lovac a3. Zanimljivo, skakač g3. Ovdje mi je sve imalo smisla. d4, c4, dama f3. I sad pokušaj da dupliram ovo. I sad nakon ovog poteza g3 je dobro, jer c5 dama ne sme da uzme ovog, jer je slab po osmom redu. Tako da ovdje, sad naravno ovo nije najbolje, najbolje bi bilo da igra skakača nazad, a opet tu sad već imam neku blagu prednost. Ništa, toliko za ovaj video snimak.